samo, a? Prvo ti imaš govno pa ja, pa ti pa ja. Ne. A ne ljubimo se. Izaš. Što bi se ljubili, mi smo drugari. Ja ne, Kenja, kažem ti, tako nam izlazi, a ne ljubimo se. Pa da. Izaš. Ja sam se upravo slađu. Jel imaš? Pa ti voliš Sara. Tablete. Tablete. Aciklover. Kako si bio ona? Sad pobiješ, pa pobiješ sutra. A to ne? Dva, tri puta ne. A jel imaš dovoljno, to ti pitam? Da. Daću ti. Da nisam normalna. Imala sam ovdje kod njega. I uzmano ti lepo caro. Ostala mi u rehabu. Jedino ako nije siki negdje sklonila kad ja sam živala gajbu. Ja ću ga ja. Dobro, još bolje ovo da se ne može, to je žugotivnije. Bolje da mašeš pomoć. Bolje i da možeš. Da. Držaća. Mene, ja sam odmistrio. Tražit ću mu ja sad kad bude ovaj... Da, pa daj se ostalo ja njema slobodno. Hoćeš ti? Hoćete da mi tražim ja? Ja ću... Ne, ne, a tebi treba? Ne treba, da mi tebi treba. Ko zna gdje je taj šta je radio? Pite, ja sam na stolu. Na stolu moja? Da su se sve dvije svoje. Ja ušla... Ne, ja sam to ostavila posljednji put kad sam bila levo. Pored kreveta. Sklonio je sigurno.